oni to dobro. Znaju oni to dobro. Ko su i šta su. Znaju od koga primio par. Big deal, mislim. Hvala. Dobro, profesore, opet oštro, opet ću ja da... Ma vaš titi, bre, taj, kako se zove vaš predsednik, Trido, Trudo. Trudo je u defanzivi sad, ovaj. Sad je ovaj Pierre Poilievre, sinoć je sa Srbima se sreo, ovaj, kako se zove. Znači on je se sreo sa Srbima, ode dole, jo. Da, gotovo, ode dole, gotovo, gotovo. Ne, interesantan je tip zato što je na početku tog svog političkog uzleta rekao da on nikada neće ići u Davos ni da budući ministri njegove vlade niko neće biti iz Davosa. I tu je kupio Srbe, je li tako? Pa glupe Srbe. A znate zašto, zašto neće on ići u Davos? Zato što je to ruska instalacija. Pa cijela Švajcarska je ruska, čoveče. To niko ne zna. Znate li vi koji jedini... Jedini spomenik jednom vojnom licu, jednom generalu, na celoj švajcarskoj teritoriji, ima jedan jedini spomenik vojniku. Kome? Ajde. Ajde. Generalu Suvorovu, Rusu koji je zauzeo Švajcarsku. Pa odakle njima to zlato da počnu sve te akcije? Pa rusko zlato. Ljudi nemaju predstavu, bogati, šta je šta u stvari. To je nešto neverovatno. A i Davos ceo, to je sve njihovo. Pa se ovaj sreo s Putinom, tu niko nije ozbiljno uzeo. Dobro, a što je o ovom dualitetu kao... Ja se samo da završim. I sad zašto? Čekaj samo. Zašto sada kanadski? Pa zato što je to engleski dominion. Jer pazi, Engleska je crkla, ali ostalo malo nešto od Australije, oni se još nešto bore, međutim tamo postepeno preuzimaju Kinezi. A Kanadu, zato što ne postoji kanadski narod, će da rastave na Kvebe koji je, ne znam, francuski, na ne znam, ovo, ono, na kraju će i ovi doći će ovi narodi, beli medvedi će imati sever Kanade, to će biti nacionalni park i to je to. I njih će jahati ovaj Putin. Ali dobro, profesore, prošlog meseca Kanada prešla 40 miliona stanovnika. Plan im je da svake tri godine, da za tri godine dovedu još 1.350.000. Znači, Kanada se, što se tog ljudskog potencijala, ona se kao razvija. Mada sada ima puno ljudi koji se vraćaju, koji odlaze iz Kanade, jer ne mogu da podnesu. Čak ima jedan tekst danas u novinama, neki Indusi kažu da ne mogu da dozvole svom dostojanstvu da ovako žive u Kanadi. Tako da Kanada je onako na raskrsnici. Pa vidi ovako, znate li ko će u stvari da preuzme Kanadu zaista? A to je jedna skrivena organizacija koja potiče još od perioda, iz perioda pre Drugog svetskog rata. To su Ernst Rehmovi iz Nemačke. To su Nemci koji su, a bila je noć dugih noževa gde je Hitler pobio Ernsta Rehma i tako dalje, međutim, to je bila engleska instalacija, zato on morao da ih sređuje. SA odre. I oni su uglavnom emigrirali u Kanadu. A u Ameriku ko je otišao od Hitlerovih Nemaca, to je otišao kompletan Rommelov korpus. Rommelov korpus, kad se preda u Severnoj Africi, kad je došao Patton u Tripoli, kad se iskrcao u Libiju, i zato ima, i znate šta je himna američke mornarice? From the shock of Montezuma to the beach of Tripoli, tararirarirara. Zašto? Pa zato što su oni zauzeli Libiju. I sad pazi, 350.000 je bilo mladih Nemaca tu. Sve su ih stavili na brodove i svi su otišli u Ameriku. Celokupni Rommelov korpus, a Rommela su stavili na avion sa neki dva člana štaba u Italiju i u Berlin i posle znamo šta je s njim dalje bilo. A ovaj deo Ernsta Rehma, to je još ranije, to su Fini, ovi Englezi, uglavnom su bili gej, i to je bila ta ključna veza. Veza kao kod Aleksandra Makedonskog. Pa, znači, vojska Aleksandra Makedonskog, to su bili sve homoseksualci koji su bili krvno vezani, zato su bili toliko hrabri, toliko požrtvovani jedan za drugo. Jer u stvari homoseksualizam je, to je najbolja vojska. Ako ćete pravu vojsku, morate to da dozvolite. A ne ovi što se napijaju i jure, da ne kažem sad,
žensku populaciju. To nije, nije to, to je raspusna vojska, to je divljačka, a ovo je pravo, to je taj cvet. E, to je bila vojska Ernsta Rema i oni su kod vas u Kanadi. E, oni su vezani, oni su u tajnosti, jer su kao nacisti, ono, međutim, oni će da, kad dođe moment, vidjet ćete ko će da se pojavi zaista. Da, jel ima neka danas takva vojska? Jedino srpska vojska. Da, homoseksualna. Ali srpska. Ona, srpska vojska koju čine žene homoseksualci na čelu sa ženama u crnom. To, to je ta srpska vojska. Ma ne, ma to je sve. Pazi, ranije su bile ipak mnogo ozbiljnije formacije nego danas. Danas imate stvar, vidi, mi smo u civilizaciji globalnoj gdje je glavna ezoterija, vlada se preko ideja, znači preko zakonitosti koje se infiltriraju u društvo, jer je komunikacioni aparat takav da ja evo odavde sa ovog kompjutera ja mogu da pošaljem ideju koja će da vlada svet, ako je znam. I mogu da napravim državni udar u Kanadi kad bi znao šifre tamo ovih vaše konjičke policije i ovog ono. Ništa, telefona. E, to nije bilo moguće nekada ranije. To je ceo što si. Nekada ranije ti si morao da imaš direktno fizički ljude koji onda komanduju armijom, policijom, politikom. Sada to uopšte ne treba. I sada je mnogo viši nivo svetske vlade. Na nivou kosmoloških zakona koji se jednostavno emituju u populaciju i oni vladaju. Vladaju kao što vlada matematika, čovječe. Pa ne može, ja, ajde nek neko obori da je 2 i 2, 4. Može samo u Morodihi. Znaš šta je Morodihija? To je naziv za ludnicu. Lep naziv, Morodihija.